Tara, najpre da čujem koliko si dugo u klubu? U klubu sam već 5 godina. Kakvo je tvoje viđenje ovog kluba i koliko te negde ispunjava ovo što radiš ovdje? Pa, ispunjava me zato što ja volim da plešem i tim bi volila da se bavim do kraja svog života, profesionalno. Bila si u Parizu, nije mala stvar, retko ko ima takvu šansu. Kako je bilo i kakvi su utisci? Super je bilo, jedan prelep grad, voljela bih opet da ga posetim i srećna sam što sam osvojila drugo i treće mesto na takmičenju. U kojoj kategoriji je bilo takmičenje? Pa u kategoriji Contemporary Modern Ballet, to mi je bio prvi solo, a drugi solo mi je bio Jazz Dance. Dobro, i pretpostavljam da već planiraš šta ćeš dalje, jeste se sa nastavnicom dogovarale gde ćeš se pojaviti idući put? Da, tako je, idemo u Rim sledeće godine i tamo ću imati takođe 2 sola. I obećaj da ćeš da im uzmeš medalju i tamo. Tako je. Bravo, navijamo za tebe, hvala ti. Hvala. Koliko si dugo ovde? Skoro 2 godine. Kako ti se čini ovaj ples i sport u kombinaciji? Super. Šta si sve naučila? Svašta nešto. Što ti je najinteresantnije na treningu? Da li je ono zagrevanje ili ipak kad dođe vreme za pripremu koreografije? Zagrevanje. Zagrevanje? Znači, voliš da radiš vežbe? Jesu teške? Ne. Koliko tvojih drugarica dolazi ovde? Baš puno. Puno? Jel bi volela da nam dođu još deca ovde? Odlično. Koliko si dugo u svom dancu? Pa, 5 godina. 5 godina. Koliko se tebi dopada ovo što radite ovde? Pa, meni se previše sviđa. Nikada ne bi odustala i kad bi morala. Radimo stvarno zanimljive koreografije, nastavnica je odlična, imamo ovde društvo i nikada mi nije dozvoljeno. A kada krenu školske obaveze, koliko je teško uklopiti školske obaveze i ovo ovde? Pa nije toliko teško ako se baš naporno radi. Odlično. I si dobar đak u školi? Da. I na kraju da pitam, je li imaš neku omiljenu koreografiju za ovo vreme koliko si ovde? Pa meni su sve koreografije jako lepe i nemam ovdje, sve su divne. Hajde da čujem i tvoje utiske, kako ti se čini ovde u klubu? Ja mislim da ću ovde da budem sve dok ne postanem solista i mislim da ću na kraju postati i nastavnica. Jel ti se toliko sviđa ovo? Da. Bravo. I reci mi, kakvi su vam treninzi, šta ti je ovde najinteresantnije? Pa, najinteresantnije mi je kada vežbamo sa strunjačama i vežbe i kada igramo. Jel vi same nekada predlažete šta da uključite u koreografiju? Jel ima tu i vašeg učešća malo? Predlažete nastavnici, hajdemo ovaj korak ili ovaj korak? Pa, ne baš. Ne baš. Još ste mali, ali bit će vremena za to, jel tako? Da. Baš mi se dopada ovde u klubu, zato što radimo mnogo zanimljivih vežbi. I ja stvarno volim da naučim nešto novo i da učim nove koreografije i to mi se baš sviđa. Ono što sam čula o tebi, to je da si iz Beograda i da tamo već pohađaš jednu plesnu školu, je li tako? Je li ima razlike gde je bolje, tamo ili ovde? Da budemo onako malo subjektivna, ali ajde da vidimo šta ćemo da čujemo. Ne mogu da odlučim, jednostavno to je to. Jako se lepo radi i tamo i ovde? Da, i ovde, da. Ti svakako voliš da plešeš da. I onda ne bi gubila vreme, jel tako? Pa da. Si ovde stekla puno drugarica? Mnogo, da. Odlično. Jel nam dolaziš idućeg leta? Da, sobstvo. Ovde u školi? Da. Čekamo te, hvala. Koliko si dugo u klubu? U klubu sam već oko 3-4 godine, tako da... Ali si u starijoj grupi, pretpostavljam da su vama malo i naporniji treninzi, ali i planovi, odnosno gostovanja. Šta trenutno radite i ako možeš da mi izdvojiš nešto gde ste učestvovali u prethodnom periodu? Pa, trenutno se spremamo za Rim. Sledeće godine bi trebalo da idemo u Rim da nastupamo na jednom takmičenju, idemo na neku malu turneju. A zadnji put kad smo bili na nekom većem takmičenju je bilo kad smo bili u Haskovu, to je u Bugarskoj. I nastupali smo, to je bilo jedno takmičenje iz narodnog plesa, gde su dolazili puno zemalja i ja sam se lepo provela tamo. Jel obećavaš da ćete doneti medalju iz Rima? Da.